Eva Kant, ovoga jutra naša gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Vaše prethodno gostovanje je izazvalo veliko interesovanje i vaše priče. Sima si goj život i zašla je knjiga Igra i svoju igru. Prava knjiga o Pink Panthersima, ono što nema ni u filmovima, ni što će da se snima u Hollywoodu. Sprema se neka verzija Ocean 11, 12. 13. Da, 13. Ovo će biti srpski Ocean. To je tvoja priča. Pričaj ono što smeš. Nema, evo, kad smo kod toga odmah, Mariću, ja ne znam da li ste vi čuli, videli, ja sam se onako malo i razočarala. Nova RS je objavila vest, verovali ili ne, da ipak Mila Kunis će igrati Dijanu Hrkalović. Ste čuli za to? Ona će igrati, a ne ti. Kaže, Keanu Reeves će da bude Vučić. Ne, vidio sam, ali ne znamo da će biti. Tako da ja moram da tražim nove uloge, pa evo ja ću pomno slušati Evu Kant da vidim gde se pronalazim, u kojoj ulozi. Mogla bi ona da odigra neku tvoju prijateljicu u nekoj seriji ili nešto, ona je glumica. Pa kao minimum Milicu. To je tvoja glavna. Milicu. Milicu, to druga Moja ljubav, da. E, može. Da. Ona je evo, glavna junakinja. O njoj. Da uđem u lik. Ne smemo da pričamo o njoj, jer je to najznačajnija priča ovog doba. Sviđa mi se ta uloga. Njen suprug je nestao, grupa Velje Nevolje ga je likvidirala, isekla na komade. Pa opet je to povedano sa Hrkalovićkom. Pa, možda je Hrkalovićka u tome učestvovala da je to naručila. Ona sve to je preživela. Nećemo otkrivati detalje. Jednog dana, kad ona bude htjela, ona će to ispričati. Ali da se vratimo na neke stare priče. Slučajno smo čačnuli tu. Ona je jedno vreme verovala da je on živ, da su ovo priče iz novi. Svi smo verovali, svi smo se nadali. Evo, on je šampion iz te vaše struke, šampion Dubaja, šampion Evrope. Evo, tako je tragično završio. Da, ja bih da se vratimo na stare priče. Idemo, stare. Ovo su previše opasne priče, neće. Stare priče, koje nravoučenije ti stari priče? I kada sada i sami se prisjećate delova svog života, i nekih riskantnih, i nekih zanimljivih, kakav je epilog svih tih života? Evo, pričaj jednu priču koju smeš da pričaš, jer si odgovarala, završila si u zatvoru posle pljačke u Barceloni. Ćerka ti je bila mala. Kako si ti pala tamo? Znači, ti si za ovo pošteno odgovarala, prema tome možda pričaš sve. Da, za to sam pošteno odgovarala i završila. Za Barcelonu. Hajde. Da, upravo što je ćerka bila mala, došla mi je familija u Italiju, družili smo se, išli, obilazili Skalu di Milano. Koliko je ćerka imala? 4 godine. Obilazili, išli na koncert u Skalu di Milano, išli da gledamo tajnu večeru. Ti si doktorka, ljudi ne znaju da si obrazovana, nisi ti iz nekih drugih filmova. Otišla si na praksu psihijatrije u Ludnicu, dobro ti srela si vođu Pink Panthersa koji je izmenio tvoj život. Eto. A sad, kako se ti našla u Milanu, krećete u Barcelonu? Zovu me telefonom, meni cela familija tu, mi glumimo turiste, u stvari jesmo turisti, obilazimo kulturne znamenitosti grada Milana i okoline, i zvoni mi telefon i opet ona čuvena rečenica, doktorice, hoćeš da uđeš u penziju. To je da odeš u penziju. Stalno smo jurili tu neku penziju. Ne, ono, znači, poslednja akcija, zaradiš dovoljno i više ne moraš ništa. I ne moram više. I ja kažem, gde, kako, ajmo u Barcelonu, spremljen posao, čekate ekipa. Ja kažem, dobro, ekipu nisam poznavala. To je otprilike kao to Ocean's Eleven. Taj neko koji je video taj lepi posao, pretpostavka da je video koji je adekvatan, koji je osoba adekvatna za koju ulogu. I ja, nije mi baš bilo milo, zato što sam htjela još da budem sa porodicom. Međutim, ajmo, čekaju već momci. Ajde, da obaviš to i da se penzionišeš. Da. I da onda odgajaš ćerku. Da, i da se skrasim, što se kaže. I ja odem prvim letom za Barcelonu. Family ode kući. Ćerka se vratila u Niš. Vratila se, da, kolima.
Ali kad sam ja pošla tim letom jutarnjim, još nisam bila sigurna kako će se snađu, sve oni idu kolima, dugačak put, neka potvrda iz policije da ja dajem ovlašćenje da ćerka napusti Italiju. Na slovenačkoj granici zovu, ja već ceo fokus imam za posao, zove me sestra, kaže ne pušta na Slovenac da napustimo Italiju, tu ta drama ide, ja kao garantujem i to, znam, super, ćerka ide prema Srbiji, ja sad mogu da se koncentrušem slobodno na posao. Da. Postaneš Pink Panther kapon. Taj posao su bile tri stvari u jednoj vitrini. Tri stvari koje su bile lagana penzija ne samo meni, nego i ako još neko hoće iz ekipa. O čemu se radi? Pa to su bile, ako se dobro sećam, jedna ogrlica, dve minđuše i na primer, jedan prsten. Koliko vredi to? Mnogo. Koliko miliona? Milijardi miliona, Mariću. I znaš, ti se ne razumeš. Ne razumemo, u pare važno. Tebi se je to od puno, miliona pričinjavaju milijarde. To je sve milion ziliona, biliona. Mnogo, ali da vam kažem, u prodaji to nije toliko, ali ajde. I vi prodajete za trećinu cene? Ili pa mi prodajemo kako se ko snađe. Tako reći. Tako reći. I čekaju me neka dva momka, spremna, oni su to videli. Ja sam već to videla ranije. Znamo gde si videla, na internetu? Ne, nego je uživo. Ja sam već bila da vidim taj posao. Čekaj, ti si već bila u Barceloni da vidiš... Ne razumete, Marić. Marić ništa ne shvata. On bi teško se snašao u Pink Panthersima. Nema potrebe. On je vrhunski intelektualac i ovaj posao mu odgovara. I to je tačno. Ali ja podržavam Pink Panthers od početka. Naravno to što naplaćujete ratnu štetu za NATO bombardovanje. To razlika samo između ovog posla i tog vašeg što ovdje nikako da vidimo te milijarde, milijone, milijone. Nismo ni mi videli. E sad, radi se o juvelirnici. Da, u dobroj ulici, u najboljoj ulici u gradu. U Barceloni. U Barceloni. I opet čuvena dvoja vrata, ali greška trgovca, prva vrata su zablokirali nečim i samo se ova druga vrata otvaraju. To je njihov propust bio. Našli smo nekog dečka koji treba da zvoni tu i da se odmah skloni. On je to zvonio, mi smo spremili, bili par dana tu i sad u svakom poslu, pa najčešće postoji neka greška. Ako se lepo spremi, ako se neko isplanira. Greško je napravio dečko koji je bio sa mnom na poslu, koji se mnogo eksponirao. Kako? Pa on je tu nešto po onoj glavnoj ulici La Rambla odudarao od onog turističkog miljeja, nosio sve Louis Vuitton, nosio neki kašmir kaput kamelo do zemlje, neke naočare, sve je bio Louis Vuitton. Mislim, to nije baš turistički izgled u La Rambla. Treba skromnije da se ide u akciju. Pa nekako da izgleda turistički bar. Ne da izgleda kao da ga izbacila reka, nego otprilike... Čekaj, izbacila ga reka u kao štetnik. Vuitton. Pa i ti bi u to reku zaronio. Razumeli smo da ne bude kao sa piste, da ne bude da je izašao jasno. Da. On je izgledao kao da je neka modna revija. Kao da. Pa dobro i to, plus onda glasno je pričao srpski, što isto to još... Čim čuju srpski, policija kreće u akciju. Ne kreće odmah, ali nešto im bude sumnjivo. Pa, tu nas troje smo tu gledali, videli da je taj posao super, da je sve to izvodljivo. Uzeli neki motor, kupili neke kacige, obezbedili stan. Ja trebalo je da uzmem te stvari i da uzmem prvi prevoz. Da li je to renta kar koji ću da uzmem, da li je to avion, autobus, voz, bilo šta, da se sklonim iz Barcelone i da odnesem te tri stvari i da se nađemo u nekoj zemlji, nebitno, po Evropi. I da vidimo šta ćemo dalje. Veče pre posla, ja ga nazivam posao i dalje, zato što je to... Svaki ima svoju profesiju. Svaki ima svoju profesiju u tom trenutku, da. Ništa lično. I mi radimo ovdje posao. Da. I veče pre toga išli smo u neki restoran. On je tu naručio najveću krabu na svetu, što ja nisam videla onoliku krabu da postoji ni u National Geographic. Onda ga je konobar pitao koliko grama, on je rekao najveću koju imate, ja sam najveći čovjek koga ste vidjeli. Tu je pola restorana gledalo u njega, taj restoran je neki gdje dolaze gospoda. Čekajte, što je to radio stvarno? Pa da bi se eksponirao, otkud znam sujeta, otkud znam kompleksi, dobro. Ko zna šta je njemu znači, bilo u glavi. Znači on je već fotografisan, već je poslato o svim ljuvenicama.
I on tu krabu neku naručuje, dolaze neki španski cigani koji sviraju akustične instrumente, on naručuje neke pesme što ni oni ne znaju, a ni on ne zna. Čašćava ih sa 50 eura, što nije baš uobičajeno, 10 eura, ajde. I ništa, tu već pola restorana gledu njega, ja nešto tražim šnalicu ispod stola da i mene ne vide, nešto idem do toaleta 15 puta da me ne zapamte i sve ostalo. Međutim, mi izlazimo iz tog restorana, oni treba da odu u njihov hotel, ja da odem u moj hotel i da se vidimo ujutru u 7:30, radnja se otvara tek u 10, da vidimo da li je sve spremno i mi čim se otvori radnja treba da to radimo. Na sprej, naravno, rekla sam vam, uporno ponavljam, sve bez nasilja, sve bez agresije. Nemate oružje? Nemamo, nikad nismo imali oružje, bar ljudi sa kojima sam ja radila, za ostale ne znam. I neka dva spreja imaju, taj dečko treba da zazvoni na vrata, otvaraju se odmah druga vrata. Osoblje fino, ljubazno, niko nije naoružan, koliko smo videli. Radnja na dva sprata, sve gospoda, sve kulturni i imaju svemir u radnji. I ništa. On kaže, ajmo još negde u provod. Ja kažem, ajmo kući, lepo se naspavamo, ajmo u Buda bar. Ajmo u Buda bar, šta ćemo u Buda bar? Ja plačem, ajmo ništa, ajmo u hotele, ništa, ajmo u Buda bar. On insistira i tu počinje da naručuje, da vam skratim priču, Dom Perignon, Kristal, skreće pažnju umjesto da naruči neku čašu vina, nešto sportski, neku Coca-Colu, Bacardi Cola, bilo šta. On naruče Dom Perignon, pa Kristal, što nema veze, ili naruči dva Kristala ili dva Dom Perignona, ali posle posla, a ne pre posla. Mi smo to uobičajeno radili. Čekaj, on to sve čašćava pre nego što je bilo što... Ma to su sve zajedničke pare. On čašćava od naših para. Mi imamo... A što ste mu to dozvolili? Pa mi imamo budžet zajednički. Ali on voli da se eksponira. Otkud zna, možda mu tako raste neka njegov... Možda samopouzdanje. Samopouzdanje, verovatno, upravo ste. I ništa, on tu popije, već polupijan. Ajmo, ajmo, ajmo. I ja vidim gospodina. I onda tu nešto galami ispred tog Buda bara na srpskom. A, priča s nekim. I vidim gospodina... Visokog 1,90 m, crna kosa, tršava, španac, zgodan, samo što iz teretane nije izašao, ali umereno zgodan, ne ono što spavaju u teretani. I pogleda onako znatiželjno i ništa, odu oni u njihov hotel, ja odem u moj hotel i sutra ujutru krećemo na posao. Završimo mi taj posao, sve super. Kako je bilo, ispričaj šta se dešava? Kakav je plan bio? Plan je bio da njih, uzeli smo taj neki brzi motor, uzeli. Čekaj, ušli ste u juvelirnicu, uzeli ste te tri stvari. Ne, on je pogrešio vitrinu. Zaleteo se i umjesto da uzme tri stvari, on je uzeo 20-ak nekih kartije, satova, pola čelik, pola zlato i mislio da je to super uradio. On nije uzeo ništa od onoga... Ne, uopšte nije uzeo što je trebalo da uzme. On je sve pobrkao. Ni minđuče, ni taj lanac. Ništa, tu malu vitrinu je preskočio. A cijela akcija je bila mala vita. Samo te tri stvari koje traju 3 sekunde. I to jedino vredi. Pa mislim, vredi i ovo ostalo, ali ovo je najviše što vredi. A najbrže se uzme. On je otvorio neku petu vitrinu skroz veliku košifonjer i počeo je da uzima sve živo. Gluposti, ja mi je izgubio puno vremena, što treba da bude što efikasniji. I plus je uzeo se pogrešno. Ništa, on uzima sve to pogrešno, ja nemam pojma, ja ih čekam gde treba, on izlazi sam uznemiren. A, uzeo sam da vidiš šta sam sve uzeo, trebalo i tapete da vidiš kako im skidam. Naravno, u zlatarama nema tapete, nego ajde. I on je kao tu mnogo srećan bio što je uzeo mnogo stvari, a nije uzeo srce radnje. I ništa. Ja kažem, pa čekaj, a tri stvari? Koje tri stvari? Ja kažem, oh ne. Ništa, odlazimo mi u njihov hotel, pogledamo. Ono, tu kartije, satovi, šta ćemo? Ja kažem, ovo, skroz probašaj, ništa. Dolazi drugi dečko, jaj, si uzeo. On kaže, uzeo sam satove, a ovo, ništa. Tu za malo što nije ispao rat između njih dvojice, zato što ovaj sumnja u njega. A zajedno su bili u radnji, samo što je ovaj radio svoj posao, držao ih na sprej. Da on možda uzeo te tri stvari i stavio... I da nije prijavio, da. Da stavio u džep, da je sakrio dva. Da, što možda se desi. U nekom nefer odnosu. Ti ne poznaješ te ljude možda? Ne, ali ja sad kao smirujem, tu sam ja kao neki umprofor, plavi šlem, da njih smirujem, da njih dvojica ne uđu u konflikt, a ja sam u direktnom istom problemu. Da se ne poubijaju tu mali. Otko znam šta će da rade. I ništa, ja kao, ma ne, nije imao vremena.
ništa. Svako svoj deo zadatka završava. Ja idem, bacam te neke kacige, sklanjam motor, brišem otiske, otku znam... Čekaj, si ti njih čekala na motoru? Da. Ti si vozila? Da. I šta se onda dogodilo? I ništa. Odlazimo, pošto sad sa svim tim satovima gde ćemo, ajmo mi to da prodamo u Barceloni. Nađemo kupca, nađemo se u restoranu za ručak, kupac kaže hoću, interesuje me, sa sve cenama, važi, ajde vidimo se večeras, donosi novac, važi i dolazimo nas dvoje i kupac u restoran, lep restoran na jednoj pjaci. Španci jedu u 11 uveče, mi smo došli u 8, oni idu lagano sa malom decom u 11 uveče na večeru, što je malo neobičajeno za Italiju. I ništa, dolazi kupac, ovaj taj dečko što je malo bio pogubio kompas za taj posao, što je pogrešio, on kaže, a gde su stvari, ja kažem, kod mene u tačni. On kaže, okej, i izgubi se negde, ne znam. Ja onako umor, ovako sedim sva razočarana, ništa mi se i ne jede i ne pije. Šta ću radim s onim satovima umjesto da budu tri stvari samo i da idem, kraj. Međutim, nema ga dečko, u jednom trutku petorica uzimaju i bacaju me na zemlju, u civilu i šta imaš u tašnju, uzimaju mi pasoš, uzimaju mi kesu sa svim tim stvarima i tu kreće drama. Sve ostalo kod tebe? Sve kod mene u tašnji. Sreća što kupac je otišla na telefon da joj donesu novac, tako da se bar ona spasila, svi su se spasili osim mene. Znači, vas je ovaj prodao u stvari? Nije me prodao. Čekaj, da je on nekom javio? Što je nestao? Pa ne znam, možda se njemu upalila lampica da se nešto dešava u tom restoranu. Što vam nije dorekao? Ne znam, nisam ulazila u detalje. Zašto on tebe ostavio da padneš? Majka, malo gde? Ne znam, nisam ulazila u detalje, lakše mi je da ne mislim o tome. Desilo se šta se desilo, nisam ni ja bila cvećka i ja sam bila u kriminalu. To da li se njemu upalila lampica, da li nije, da li je mene ostavio, nije to njemu nek ide na dušu. Ja sam... I si ga nekad u životu video? Posle toga jednom, da. Šta ti je rekao? Ej, kako si, kako je bilo? Što je bilo, pa nisam išao u diskoteku. Išao si u zatvor. Da. Ovaj drugi, umeđu vremenu... Ne, znate šta? Ja sad malo volim i da falsifikujem događaje, sve je bilo roze i ovo. Nije bilo toliko roze. Verujte, nije bilo roze. Čekajte, oni su vas tu oborili, videli da je sve to što je pokradeno kod vas i oni su vas proveli u policijsku stanicu. Uzeli otiske, proveli me kroz Barcelonu turistički. Ja Barcelonu mnogo dobro poznajem jer je to jedan od mojih omiljenih gradova. I ništa, otiske, ajmo u podrum, tri dana, tri noći, tu su me mučili. Mučili su me ozbiljno da priznam ko je bio sa mnom i da priznam kupca. Pokazivali mi slike kupca, pokazivali mi sa kamera te slike. A još nije ništa prodato, sve je bio kod tebe. Ništa nije prodato, oni su nas slučajno pratili zbog ponašanja neadekvatnog. Koje je izaziva. Da, zbog neadekvatnog ponašanja ovog momka. I to je bilo nešto sumnjivo, ko zna ko su da je. Ja sam to, tu sumnju sebi dokazala. Drugog dana kad sam videla iz kancelarije kad izlazi taj visoki markantni Španac sa tršavom crnom kosom. On je u stvari bio inspektor, da, ispred Budabara. I onda su oni nas fotografisali celog dana. Španci su za to eksperti. Oni nas nisu uhvatili na delu. Niko nije pao na delu. A tebe su uhvatili sa... Sa stvarima, ali ne na poslu, ne na delu, nego na prodaji. Oni nisu ni znali da mi to radimo. Ono kao perika, naočare, mantil, prva boja, druga boja, cipele bacam u kantu, tašnu bacam u kantu, sve se skroz. I oni su nas u stvari pratili tog dana. Ali i onako skroz sticaju okolnosti. Ništa da su... I koliko ste dobili kaznu za to? Dobila sam 6 godina. To se zove pljačka. Uzeli su mi... Čekaj, si ti jedina optužena, ti nisi izdala nikoga. Prla i Tihi. Neka izvine filmski junaci iz Otpisanih. Ova deca nisu gledali seriju Otpisani, ja sam ih krstila Prla i Tihi. Dobro, dakle, šta hoćete time da kažete? Da je još neko pored vas? Ne, ja sam, niko nije optužen, samo sam ja ležala za to delo. I koliko ste ležali? Ležala sam godinu dana. Dobro. Onda sam priznala delo, zato što mi je advokat rekao da mi se isplati ako javni tužilac prihvati. Ti prvo nisi priznala? Prvo mi niko ništa nije ni pitao. Stavili su me i zaboravili su me. Tek posle godinu dana su me pitali, dobar dan, kako se ti zoveš. I onda mi je advokat predložio, sreće što sam imala dobrog advokata, da priznam delo ako javni tužilac i sudija prihvate.
Onda, pogotovo što su je sve nađeno, nikakva šteta. Nikakva, plus su mi uzeli sav novac što sam imala kod sebe. I tvoje pare su uzeli. I moje pare su uzeli i plus je taj Zlata rekao da je bila neka šopar narukvica u toj vitrini sa Cartier satovima. Odakle šopar narukvica u vitrini sa Cartier satovima? To su gluposti. To je on uzeo. To je on uzeo i naplatio 13.500 eura šopar narukvica. I vi ste posle godinu dana priznali delo i dobila tri godine, dve godine uslovne kazne, zato što prvi put mi se to dešava, to može, zato što su prihvatili. Plaćala sam 460 eura svakog meseca tu neku kaznu, slala novac tamo i posle dve godine advokat je imao suđenje bez mog prisustva zato što sam mu dala ovlašćenje. Gde si ti umeđu vremenom bila? U zatvoru godinu dana. Posle toga? Pa od tog trenutka kad su me zarobili u tom restoranu. Ne, posle ti godinu dana kada ste dobili uslovno još dve godine. Da, na suđenju su me pustili. I te dve godine uslova sam otplatila, nijedno krivično delo nisam uradila. A gde ste bili? Došla sam kući. Mogli ste da dođete ovdje? Ovdje, mogla si slobodno da dođeš u njih. Pa mogla sam na neki pasoš, ko zna koji. A, dobro. Pa nisam nijedan imala, šta ću? Čekaj, jesi ti pod svojim imenom uhapšen? Ne. Ili neka laža, ko zna koji? Neka. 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 Pa i ova Eva nije Eva, nego neka druga. Neka. A gde vam je čerka? Čekaj, važi ako je važi. U kuće moje. Sa mama i tate. S mamom i tatom. Kako su vaši mama i tata to sve preživali? Šta su oni čerki rekli? Gde je mama? Da sam na poslu, da sam zauzeta i kad sam izašla mogli smo da se vidimo na Skype. Namontirali su je, stavili još na licu i sad ću se rasplačem. Neću da se rasplačem, mnogo mi je teško bilo i meni je u stvari najteži zbog nje. Najteži trenutak ti u zatvoru razgovaraš. I zbog mame i tate, i zbog family, i onda sam se zaklela, neću više ništa da pipnem šta je tuđe i otac se ništa nisam uradila. I otac je doktorka. Ali, a mislim, ja sam uvek doktorka, ali otac sam penzija što se tiče kriminala. Ništa, kraj. A je te zvao neko da kreneš? Ma jesu, zvali su ovi momci razni. Ajmo vamo, ajde, tvoj posao, znaš one što si našla, ajmo, tu je super. Ja kažem, ragaci, aj vi polako svojim putem, slobodno. Evo, sve ovo deliči vašeg života, istorije su negde sad kad je... Ipak da ti to igraš. Čekajte, Mariću, da prikažem knjigu. Naravno da ću da igram. Šta ste sumnjali? Režija, samo stavite knjigu. Pošto prošli put ste doneli, podelili smo sve knjige. Evo je knjiga Igraj svoju igru, Eva Kant, koja je u prodaji. Ovo je samo jedan delić onoga što u toj knjizi je zabeleženo i zapisano. Mnogi smatraju da je vaš život poprilično intrigantan. Ali najvažnije stvari ti ne smeš da pričaš jer nisi uhapšena i nisi odgovarala. Pa to je bolje. Ne moramo baš sve da znamo. Sad ćemo u filmu, Mariću. Sad ćemo mi da se dogovarimo. Ali evo, red je da ti kažeš to nekom drugom dešavalo, pa možeš u seriji, filmu da to objasniš, ove druge epizode. Koliko zemalja si ti obišla? Puno. Bila si i u Tokiju, i u Americi si bila. Kako si u Ameriku ušla pod lažnim pasošem? Pa, ništa. Zadržat ćemo se kod Barcelone. Hvala. Kod Evrope. Hvala. Hvala vam najlepše. Ali bit ćemo u nastavcima. Bićemo u nastavcima. Ne, u nastavcima ćeš dobiti. A i u seriji ću biti u nastavcima. Sada ćemo se... Nije, epizoda gotova. Epizoda gotova, da, za danas. Hvala najlepše. Ipak bila tebi da sam neka vlast. Hrkalovićka, a ne Mili Kunis. Nije, mislite? Ne, sad znaćemo, vidjet ću. Gde bude više miliona, milijardi.